dobrodošli u još jedan klip gde pokušavamo da nešto uradimo od ovog pikima, možda čak da izvučemo taj gold coin, s obzirom da Diamond, definitivno, barem ja, nemam šanse. Daću vam svoje razloge zašto želim da izaberem ove timove da prođu dalje, zašto su 0-3. Naravno, mislim da je ova opening faza zapravo bila možda jedna od težih da se pogodi ako izuzmemo Major u Riju. Tako da šta vam kažem, vi koji ste uspeli da pogodite pet ekipa, svaka čast, moram da priznam, meni nije baš išlo kako treba ova opening faza. Nadam se da će ova eliminacija da bude malo lakša s obzirom koje su ekipe u pitanju. Neću previše da dužim, znate već kako ide, pokušavam da dođem do 30.000 subscribera, tako da ako vam nije teško, kliknite taj subscribe i lupite taj like da malo progoramo ovaj klip u rekomende, znate već kako ide, ja neću mnogo da vam oduzimam vremena, vratio sam se upravo iz studija, ukoliko ne znate, kastujem na Fortuni Major, ne znam ukoliko živite ispod nekog kamena. Već danas ćemo da gledamo G2 i sve ostale ekipe, tako da priključite se streamu obavezno, u 1 krećemo, da vidimo šta može G2 da uradi, kao i FaZe, Vitality, sve ostale ekipe, vidjet ćete već o čemu se radi, samo da ja dođem, jel te, do samoje igrice, da dođemo do samog eliminacijalnog stage-a i to bam, trebalo bi da smo tu, jesmo, evo ga, sve se vidi, sve se zna, sve je spremno. Neću da gledam ko će protiv koga da igra i da koristim onaj kalkulator, želim ovo na neki osjećaj da pokušam da sastavim, a taj osjećaj će da bude sledeći, braćo moja. Realno gledano, s obzirom Maus kako se pokazao da su dobili bili Spirit na Aremaru, prošli su 3-0, po meni djelo je da Maus može zapravo da bude ekipa koja ide 3-0 sad. Baš možda zbog toga što su prošli 3-0, možda će se ekipe više spremiti za Maus ovog puta. Dosta veliku pauzu su imali, mogli su više od mesec dana da iskoriste da se spreme za ovaj Major, tako da je veoma onako triki koga pikovati zapravo da ide dalje. Da li navijački je da stavim G2 da prolazi 3-0, i to mi nije jasno, igraju protiv Eternal Fire, ne, igraju protiv, koga beše, protiv Furije igraju prvi meč, to definitivno znam, tako da to može ono da bude coin flip, best of 1, G2 mi na papiru deluje kao bolja ekipa, ali ajde, stavit ću ih, stavit ću ima, šta me briga, ajde, šta ima veze, i onako, ako uspijem da dođem do gold coina, super, ako ne, nema veze, drugu ekipu ću da stavim Maus, da prolazi 3-0, znam da možete se pitate zašto ne Vitality. Nekako mi djeluje da možda ako se G2 padne protiv Vitality u tom best of 3 duelu, da će G2 da izađe kao pobjednik, pa čak i Maus. Ali opet, kao što smo rekli, dosta vremena ima i za jednu i za drugu ekipu da se spreme. Naravno, ovde stavljam Vitality, stavljam Spirit, čak ću da stavim i Virtus Pro, mislim da oni igraju dobar counter, FaZe bi trebalo da prođe dalje. Cloud9 ima ozbiljnog protivnika na početku, oni igraju protiv Spirita, tako da zato neću ni da stavim Spirit, ide 3-0, niti Cloud9, iako je to možda onako safe pick ostale da stavimo, tako da neka bude tako za sada. Što se ostalih ekipa tiče, Navi će sigurno da se progleda do playoff faze, zar ne? Trebalo bi Navi da se progleda do te playoff faze, realno gledano, oni su uvek ekipa koja će da dođe do playoffa. Pa koliko god to bilo teško za Navi u tom trenutku, Heroic mislim da može da bude posljednja ekipa koja prolazi dalje od svih ovih koji su ostali. Naravno, opet možemo da budemo iznenađeni. Znam da je Pain prošao rezultatom 3-1, ali ću ih staviti 0-3. Ne znam zašto, ali govori mi nešto da ih stavim 0-3. Da neće oni proći eliminaciju tako lako, da neće opet doći do nekih pobjeda. I koga još možemo tu da stavimo? Mongols, možda oni. Furija, ne bih si igrao s njom, iskreno. Furiju ću da ostavim, pa šta bude, bit će. Ekstatik možda 0-3. Mada i oni mogu da iznenade nekog, ali koga mogu oni da iznenade? Jedino ako se padnu protiv Paina ili neki od ovih ekipa, pa da možda budu oni 0-3, da li da stavim Mongols, oni su danas igrali malo onako counter s brda s dola, ali ajde stavit ću Mongols 0-3, iskreno ne znam, nije mi se svidjelo to što sam video, igrali su više na aim, nije bilo ništa taktički, nekako gledam ako se padnu protiv bilo koje od ovih ekipa, oni su taktički spremniji nego što je to slučaj sa Mongolsima, tako da bih rekao da je ovo neki pikem sa kojim bi ja bio srećan. Naravno, ne mora da znači da ću biti pravo, s obzirom da sam, jel te, ovde pogodio samo 3, ljudi moji. Samo 3 sam pogodio. Ovde je Mongols prošao dalje, ja sam imao
Apex sam imao, Furia i Imperial su mi na kraju prošli, So nije prošao, Ents nije prošao, Heroic je prošao, ali kao 3-0, Eternal Fire je prošao sa 3-1. Nije to bilo baš najidealniji pik i najidealniji pikem, pogotovo na početku. Mislio sam da ću da prođem dosta bolje, da je ovo zagarantovano, ali ono Legacy do samog kraja mogao da prođe rezultatom 3-2 možda, da su dobili danas meč koji smo gledali, tako da nije najidealnije. Pogodili smo 3, možda je moglo da se promeni ova 2 i bilo bi 5. Ali, šta sad, ne možemo sad posle bitke da budemo generali i da se pravimo pametni, tako da 3-3, to je sve šta da se radi. Eliminacija, se nadam da će malo bolje da prođe. Ovo G2 stavljam čisto, čisto zato što onako navijački. Ne verujem baš možda da će striktno proći 3-0, baš zbog toga što igraju protiv Furije, taj prvi best of 1 meč, best of 1 sve može da se desi. Videli smo Furiju koja je izgubila od Legacy-a, od Lean Vision-a, upravo te ekipe koje su trebali da odu 0-3, barem po meni, Furija je izgubila od njih, onda se u best of 3 duelima skroz vratila i dobila sve best of 3 duele da prođu dalje, tako da baš onako zeznuta priča trenutno, rekao bih. Ali ovo po meni djelo je definitivno moguće, možda čak face kao 3-0, sve zavisi ko će protiv koga da igra, da koristim onaj major kalkulator pa da vidim ko protiv koga može da igra, koji su rezultati mogući da se dese, možda i ne bi bio ovakav pik. Ovako stavit ću i Kiksana da prolazi dalje, želim njega da vidim u playoffu, već je to uradio s Apexom, zašto da to ne uradi još jednom. Iako Counter po njih nije bio najbolji, svako su prošli rezultatom 3-0, tako da ću da verujem u Kiksana i njegovu ekipu. I rekao bih da završim pikem ovako, realno gledano, evo već smo dobili Silver Coin, tako da realno gledano može ovo malo drugačije da se postavi, ali ja ovo na brzaka radim, želim da video već bude spreman da izađe pre nego što krene Major, tako da možete da se složite sa mnom ili ne, na kraju krajeva vi možete da izaberete sami koga želite da stavite, ovo je čisto onako na brzaka, promišljeno od toga što sam video do sad i naravno šta očekujem od ekipa koji su već bili u toj eliminacionoj fazi, tako da to bi bilo to što se tiče ovog pikema. Nadam se da ćemo ovog puta pogoditi više od 3. Ja računam negde možda čak na 6, to bi bilo idealno, ne bi bilo loše, ali naravno svako nema šanse za Diamond Coin bez obzira koliko pogodim ovde, tako da unlucky. Za mene ovi pike mi ne idu baš najbolje, doduše možda sljedeći major odigraću malo pametnije taj pikem pa će da bude i drugačije. Nadam se, tako da to bi bilo to što se tiče ovog klipa. Nadam se da ste uživali, nadam se da ćete vi možda da dođete do Diamond Coina koliko već imate 5 pogođenih. To bi bilo to. 17. put kako sam rekao, ali umoran sam, stvarno izvinite, stvarno sam umoran, radio sam ceo dan. Nastavite da gledate da moje, nastavite da gledate Deathmatch, samo nastavite da pragujete, a mi se vidimo u nekom sledećem videu. Ća! We'll be right back.